Kreuz stehen. I ćao drugari, dobrodošli na kanal Zvezda Kids. Ovoga puta ćemo pratiti žreb za grupnu fazu Lige Evrope. Dobro, znate šta se sinoć desilo. Pobedili smo Ararat rezultatom 2-1. Prošli smo u grupnu fazu Lige Evrope i pratit ćemo sada žreb za Ligu Evrope. Ovo nismo pratili nekoliko godina, ali dobro, vraćamo se, kako to kažem, na početak. Da, Anja, prokomentarisali smo sinoć da... Izvinite, samo da utišem malo, jer... Dobro, preglasno. Prokomentarisali smo sinoć da je Vladan Milović krenuo od Lige Evrope i da je redi da Dejan Stanković krene od Lige Evrope, tako da mislim da je ovo jedan put koji moramo da prođemo kako bismo sledeće godine igrali više takmičenja, ali mi smo da. I više nego zadovoljni što se ponovo nalazimo u Evropi četvrtu godinu za red. O tome si pričala i prošli put kada smo gledali žreb, prosto možda moramo tako da bismo nastavili dalje ka Ligi šampiona. Ovo je odličan rezultat. Zvezda je sinoć pružila odličnu partiju. Da. Na Kipru je bila, u stvari, vladala fenomenalna atmosfera. Da, postignuta dva gola. Sigurna sam da je moglo da bude i više. Bilo je tu dosta prilika, ali mi smo zadovoljni samim prolaskom i ne razmišljamo više o toj utakmici, nego se okrećemo žrebu i našim potencijalnim protivnicima. Tako je, Tamara. Ovaj žreb je nešto drugačiji od žreba za Ligu šampiona, ima više ekipa, ukupno 48 timova, tako da će ovo potrajati, a kao što vidite još uvek nije ni počelo izvlačenje. Ovde prikazuju neke momente sa utakmica, ali naravno mi ćemo pratiti da vidimo gde će to, u kojoj grupi će biti naša Zvezda. Postoje 4 šešira. Tako, po 12 klubova u svakom šeširu. Zvezda se nalazi u drugom. Tako, ispali su, da kažemo, jači favoriti. Da, ispali su favoriti, tako da je Zvezda uspela se naći u drugom šeširu i negde pri sredini drugog šešira, što je odličan uspeh. Odličan uspeh i to je, da kažemo, i rezultat odličnih rezultata prethodnih godina. Tako, prosto možda izbjegnemo neke jače ekipe, sada sigurno hoćemo, koje su se nalazile u drugom šeširu. Da je Zvezda ostala u trećem, možda bi to bilo teže, ali ovako, svakako mislim da Zvezda može da se nosi sa svakim protivnikom i da ne moramo da strepimo ni o čemu. Tako je, nećemo imati priliku ponovo da se sastanemo sa Young Boysom. Da. Pošto su oni sa nama u šeširu, to bi možda bilo zanimljiv duel, ali... Neće doći do njega. Hoćemo li da počnemo da čitamo protivnike? Mogli, da. Evo, ja ću vam pročitati ko se to nalazi u prvom šeširu i ko su nam mogući protivnici iz tog, kako bismo to nazvali, pa najjačeg šešira. Prvog definitivno šešira. Po rang listi. Krećemo od Arsenala, sa njima smo se već sastali. Da, negde, to je ta prva godina, Liga Evrope, prva godina kada smo se vratili u evropsko takmičenje i moram da kažem, malo je falilo da dođemo do pobede i tamo. Tamo je bilo 0-0. Da, malo je falilo da dođemo. Sećaš li se Vujadina Savića i njegovog pokušaja? Da. Mislim da je to negde bilo sudbinski... Zbog njegovog oca. Mislim da je bila gotovo identična situacija, ali malo je nedostajala. Siguran sam da Vujadin i dalje žali za tom prilikom. Za tim golom, sigurno sam, da. Ali verujemo da će biti prilike da se vrati u Zvezdu. Možda imamo priliku za revanšu, vidjet ćemo. Arsenal je prvi mogući protivnik iz prvog šešira. Također Tottenham, kao što znate, i sa njima smo igrali. Roma, Napoli, također. Benfica, Bayer Leverkusen, Villarreal, CSKA, Braga, Gent, PSV i Celtic. To su sve protivnici u prvom šeširu. Tamara, kada bih te ja sada pitala koga bi ti najviše voljela da izvučeš i ko ti onako zvuči kao da je lakši. Da, ali nemoj po koeficijentu da gledaš. Možda koeficijent ništa ne znači. Pa sada gledam, vidim da se Napoli nalazi pri vrhu, a mi smo se odlično držali sa njima kada smo igrali i u Beogradu i tamo. Tako da ne bih voljela njih. Dobro, tamo smo izgubili, ali u Beogradu smo lepo odigrali s njima. Kažem da mogli smo da igramo i protiv njih, a vidim da se oni nalaze ovde u prve četiri ekipe. Tako da možda Celtic
Mislim da komentarisali smo i sa kolegama da su oni možda u ovom trenutku najlakši protivnik iz te prve grupe, međutim, da, verujem da nema lakih protivnika, sigurno. Ne, definitivno. Čim se tu nalaze? Definitivno nema, ali eto, ja isto priželjkujem Celtic iz prvog šešira. Ali vidjet ćemo, evo, hajde onda mi da napravimo neku našu grupu, ovako, pa onda da vidimo koliko smo bile u pravu na kraju. Celtic iz prve. Celtic, eto, zapamtite i vi, Celtic da, iz prve ali, grupe. Da, ali eto, u prvoj grupi se nalazi i Tottenham. Dobro. I protiv njih smo igrali. Pa rekla sam da to, i protiv njih smo igrali. CSKA također, kada smo prošli grupnu fazu Lige Evrope. Da, da, da. I to je bilo, da kažem, jako neizvestno i imali smo... Da, i protiv njih smo imali velike šanse da prođemo, ali nažalost nismo. Opet prilika za revanš, vidjet ćemo. Možemo sada da pređemo na drugi šešir. Tako, tu se mi nalazimo, ali hoćeš li čisto da pročitaš njima koji to timovi ne mogu da nam budu protivnici? Koga ne možemo igrati. Da, da. Dinamo Zagreb, Sparta, Slavija Prag, Ludogorec, eto, Ludogorec. Čuveni Ludogorec. Ne, ne želimo da ih vidimo. Young Boys, Crvena zvezda. Crvena zvezda je u drugom šeširu. Rapid Beč, Leicester. Leicester se nalazi u istom šeširu sa nama. Mislim da tu dovoljno govori koliko je jak ovaj šešir. PAOK, Karabag, Standard Liež i Sociedad. Pa dobro. Moram da ti kažem sve jakih timova. Dosta jakih timova i sviđa mi se što je Zvezda na kraju završila u drugom šeširu. Tamara, sad već možemo da pređemo i na treći šešir. Granada, Milan. To su sve moguće. Pa, evo, da, možemo da prokomentarisamo to. Naprimjer, mi smo sa kolegama komentarisali da možda bi bilo dobro da je Zvezda ostala u tom trećem šeširu zbog protivnika kao što je, na primjer, Milan. Jeste, ali onda bismo mogli, na primjer, da izvučemo Leicester, tako da ne možemo da o tome spekulišemo, ali također smo i komentarisali da bi možda bilo i bolje da izvučemo nekog jačeg protivnika. Da se dokažemo. Da, ali isto tako kako bi on nama malo pomogao u borbi sa ostalim iz prvog šešira, kada bismo izvukli nekog jačeg protivnika. Da se one bore sa nekim trećeg. Kako bi on možda rutinski savladao nekog iz trećeg i četvrtog, to bi nama odgovaralo svakako, tako da možda bi i to bilo dobra taktika. Da, da, hajde, pročitaj moguće protivnike iz trećeg šešira. Ostaje AZ Alkmaar, Feyenoord, AEK, Maccabi, Glasgow Rangers, Molde, Hoffenheim, LASK, HPL Berševa i Cluj. Da, sve su to moguće protivnici, također jake ekipe, ali dobro, kad pričamo o grupnoj fazi, tu već prolaze. Dobro, Liga Evrope je dosta slabije takmičenje od Lige šampiona, ali opet i tu prolaze jaki timovi. I... Pa samo evo primjer Tottenhema, mi smo sa njima igrali u grupnoj fazi Lige šampiona i oni da, su bili su izuzetno jak tim u tom trenutku. Čudno je, na primjer, kada se Tottenham nađe ovde. Da, da, da. Da, ipak oni su dosta jaki, ali eto, Engleska liga je također jaka da prosto ne mogu svi timovi da budu na vrhu tabele i da prođu dalje. Zato i Tottenham ovde kao gde jeste. Kao što je Arsenal. Da, da. Da li će... uskoro početi žeb. Da li će uskoro početi žeb? Mislim da imaju dosta uvoda. Mhm, ništa. Ništa, još uvijek ovdje prvo dodala nagrada. Da, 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 dodala nagrada. Još uvijek ne počinje žep. Ostalo je još i četvrti šešir. Anja, hoćeš li ti da pročitaš sad? Hajde, onda da ti učinim da pročitam. Mogući protivnici iz četvrtog šešira su... Izvini, Tamara, moramo prvo da kažemo. Nismo rekli protivnika iz trećeg šešira. Da, da, da. Ja moram da pogledam sad. Ovdje je, da kažemo, veći izbor. Kako misliš veći izbor? Aha, pa, kao od slabih timova. Da, da, koje bih izabrala. Pa hajde... Ja ne mogu trenutno... Ne znam, mene nešto mi vuče kao Makabiju. Makabi Tel Aviv. Pa ja bi možda Cluj. Pa dobro, ne, ovo ne govorim šta bih ja, nego kakvu osjećaj imam. Da. Kakav osjećaj? Da. A imaš i osjećaj za Celtic? Da. Pa dobro. To zvuči lepo. Šta si ti rekla? Cluj. Dobro, hajde onda da vidimo ko je na kraju bio u pravu. Nadamo se da će bar jedno biti.
Ovde imamo u četvrtom šeširu takođe tim 12 timova. Prvi tim, Zorija. Okay. Mislim da je to manje poznato ime svakom javnosti. Da. Nica, Lille, opet. Francuzi. Opet jaki timovi. Da. Rijeka, Dundalk, Slovan Liberec. Sad kada ti čitam, šta ti najviše odgovara ovde? Samo ne Omonija. Samo ne Omonija, vidim je dole i razmišljam samo ne Omonija. Antwerpen, Sivaspor, Omonija, nećemo Omoniju, da? Wolfsberger. Imamo jednu zanimljivu činjenicu vezanu za taj klub. U njemu trenutno igra naš bivši igrač, Dejan Jovelić. Da. Mislim da on ne bi voleo da izvuče zvezdu. Svakako. A i mi ne volim kada igramo protiv nekih naših igrača, pogotovo onih koji su baš vezani za ovaj klub, kao što je to Dejan Jovelić, on je ipak zvezdino dete. I CSKA Sofija, to je poslednji protivnik na ovoj listi iz četvrtog šešira. Pa kada bih mogla da biram odavde, hajde, možda bih izabrala koga? Sofiju, CSKA Sofiju. Pa ti, a zašto uvek uzimaš klub na dnu tabele? Ne znam, pa, ali stvarno gledam koji mi izgleda najslabiji. Aha, znači samo koje, pa dobro, gledaš koeficijent i zato si izabrala. Neki pre 4 godine nisu očekivali da će se ovo desiti, ali evo već. Pa verujem da većina nije očekivala. Kada se setimo to Krasnodara i ulaska u Ligu Evrope, malo ko je očekivao da možemo da ostvarimo to, a onda i da kažemo još više nešto uradimo, prođemo Salzburg, to mislim da pobedimo Liverpool. Igramo 0-0 sa Napolijem. Prođemo u grupnu fazu Lige Evrope u toj prvoj sezoni kada smo... Young Boys takođe. Sve su to odlični rezultati, mi se nadamo da ćemo i tako i nastaviti, s obzirom da smo eto, četvrtu godinu u evropskom takmičenju. Htjela si, sinici mi rekla nešto zanimljivo kada smo bile na utakmici. Nas dve smo jutro stigli smo u 4 smo sletali, ja mislim da. Zato smo sad i umorni i sve, ali nebitno, to je sad manje bitno. Htjela sam da ti kažem da se mi sinić rekla nešto zanimljivo na utakmici, da probam da uporedim utakmicu protiv Krasnodara na Marakani, kada smo prošli one prve godine u Ligu Evrope i ovu utakmicu sada. Da, od sinoć u stvari. Potpuno drugačija situacija i pominjali smo i Salzburg, ali eto da baš stavimo Krasnodar s obzirom da je Liga Evrope, da. Koliko je bila puna Marakana, kakva je euforija bila, kakva je emocija vladala. Koliko je emocija. Tako da nekako sve, mi smo se trudile da pružimo njima podršku, da budemo što glasnije, ali nekako navijači kada nisu tu, ne može to nikako da se nadomesti. Definitivno ne može, izvinite, samo da pogledamo, počinje. Dobro, počinje žeba, ali oni prvo izvlače sve timove iz prvog šešira, ovo će potrajati. Tako da, budite strpljivi. Nastavi sa pričom, izvini što sam te prekinula. Navijači stvarno nedostaju igračima i mi se nadamo da će se oni što pre vratiti. Nadamo se da će biti u prilici da isprate utakmice Lige Evrope na Marakani. Sigurna sam da im nedostaju sve utakmice, a pogotovo evropske utakmice. Tako da, videli smo i podršku na Kipru, koji su navijači Olimpijako sa našeg gradskog kluba pružili našim momcima i podršku koju su pružili naši navijači pre odlaska na sam Kipar. Tako da, verujem da im je to bio neki vetar u leđa. Meni je mnogo krivo što nam niko tada nije rekao da će se desiti to veče ta bakljada fenomenalna na stadionu, ali dobro, verujem da to bilo iznenađenje kao i za nas. Mi smo na kraju gledale samo snimke, ali dobro, nema veze. Stvarno svaka čast našim navijačima, takođe i navijačima Olimpijakosa koji su došli da podrže njih pred utakmicu. Bilo je stvarno neverovatno, onako pevali su naše pesme, pevali smo zajedno. Da, bilo je fenomenalno. Mislim da je to pomoglo igračima. Svaka podrška znači. Da, sigurno sam. Pa kao što si vidjela i na samoj utakmici, igrači koji nisu bili na terenu, koji su bili na tribinama, kao i svi ljudi koji su došli na Kipar, su pružali ogromnu podršku i pitali smo ih na kraju da li su čuli tu podršku. Oni su rekli da su bili pod takvom euforijom da ništa nisu čuli, a nas dve smo
da kažem, baš dobro njih čule koje navijaju. Da, ali baš smo pričale sa Milunovićem sinoć, on je rekao da prosto od tog adrenalina, od te euforije koja se dešava u toku utakmice, igrači ne čuju. Rekao mi je da čak nekada ni navijače ne mogu, kada je pun stadion, skoncentrišu se prosto na utakmicu i ne čuju ništa oko sebe. Kaže, i kada je prazan ovako stadion, kad nema nikoga, mi vas ne čujemo sa strane, jer mislim da im je koncentracija na toj utakmici. Da, da. Tako da Milunović je podelio to sa nama. Nećemo više da trošimo glasnu žicu, toliko kada nas ne čuju, nema veze. Navijat ćemo mi u nastavku. Evo, možemo da pogledamo i ekran na trenutak. Zvezda, kao što vidite, Šešir 2. For this reason, the 12 groups will be distinguished by colors. Groups A to F will be red, and groups G to L will be blue. Od A do F su crvene grupe, a od G do L. Da, sada objašnjavaju kako funkcioniše sam žreb, to smo na početku već rekle. Da, upravo su rekli da ekipe iz istih zemalja ne mogu da završe zajedno u grupi, to znamo, ali mi nemamo taj problem jer smo mi jedini koji učestvujemo u Evropi ove sezone, tako da mi nemamo taj problem, ali on je samo prosto rekao pravila. Da, pa ima dosta klubova ove koji su iz iste zemlje. Da, ima dosta španskih klubova. Da. Pa da, ima i holandski. Pa i Francuska. I Francuska, da. Ima dosta klubova iz iste zemlje, tako da to pravilo će za njih dosta značiti. Dobro, sada ćemo sačekati. Ovo dosta duže traje nego što smo navikli. Navikli smo na kvalifikacije za Ligu šampiona. To baš kratko traje, prosto zato što se i suzi izbor timova koji su mogući protivnici i onda kratko traje, a ovo će baš potrajati. Tako da ćemo mi pratiti usput sve ovo. Tamara, reci mi šta ti najviše ostavilo utisak sinoć na utakmici? Kipra. Pa, moram da kažem, iščekivali smo taj kraj utakmice, ja i ti smo razgovarale samo da se završi, isteklo je vreme i navijali smo i da Gavra postigne taj treći gol pred kraj utakmice, ali moram da kažem da taj kraj kada smo ponovo počeli da slavimo, nije to bilo to bez navijača, ali kada sam čula igrače kako slave na sred terena, nekako srce nam je bilo puno i htjeli smo i da uletimo na teren, ali nisu nam dozvolili. Ali svakako da je vladala velika euforija i po završetku utakmice i na aerodromu. Naravno, danas će izaći video sa putovanja i vidjet ćete i neke detalje iz aviona, kako su to igrači slavili, kako su slavili na terenu, kako smo mi ispratili utakmice iz nekog drugačijeg ugla, tako da gledajte obavezno kanal Zvezda Kids. Mislim da kreću sa prvim šeširom. Da, još ovdje je malo drugačije. Onda imamo tri čoveka i našeg omiljenog gospodina. Valjda će nam ponovo doneti sreću, pošto imali smo dosta sreće. Pa u ovim kvalifikacijama moram da kažem da smo imali dobro smo prošli. Dobre protivnike. Da. Da smo mogli da izvučemo dosta teže. Ovo je, da. Samo da pogledamo kako... Da. Evo, da, to je to. Oni idu, znači... A ne, oni prvo... Grupi A. Da, oni će sada izvući sve timove iz prvog šešira, rasporediti ih u grupe, pa nakon toga ide drugi šešir da vidimo, eto, znači mogući protivnik. Mi ćemo znati već, eto, posle drugog jednog protivnika, to najtežak da kažemo. Arsenal je u formalno najtežak. Da, Arsenal je grupa B. Ja ću ovdje da zapišem ovako koje su to grupe da bih znala, jer posle kada izvučemo Zvezdu da znamo odmah u koju grupu spadamo. Sad je tebi, kako je bilo i šta je bilo najupečatljivije?
Kako mi je bilo? Pa, bilo mi je fenomenalno. Moram samo da napomenem, kada smo došli na stadion, na sam trening, Anastasija je ulazila na stadion i bila je dosta neraspoložena što se ponovo nalazi na istom stadionu gdje je bila dve nedelje ranije. Da, ali raspoloženje kada smo izlazili posle... Ne zato što sam se vratila kao ono, opet smo, ne, nego zato što mi je taj stadion ostavio tako loš onak utisak. I ne mogu prosto da ga volim. A i zato što je tmuran. Yes. Nema dušu. Vidjela si sama, ja sam ti pričala. Benfica je u grupi. Izvinite, ja ću ovako da pratim da bismo znali ko nam je protivnik. Da, grupa D je Benfica. Dobro. Da, i pričala sam ti kako mi se stadion uopšte ne sviđa i to prosto... To sivilo ne volim, nema neku dušu i vidjela si i sama. Da, da, da. Ali raspoloženje po izlasku sa utakmice je bilo totalno drugačije nego kada smo došli. Da, ja sam rekla tebi da prošli put kada smo bili tamo nekako mi je bilo tužno, naravno, zato što smo otišli bez pobjede tada i nekako su svi tu slavili okolo i nije lepo osjećaj. Prosto kada ti ne možeš da slaviš, nije lepo osjećaj, a sada je bilo totalno drugačije, sem što mi nismo imali navijača, oni su imali jer su Omon je naravno iz tog grada. Napoli je u grupi F. Da, svakako, to smo mnogo puta napomenuli da su navijači više nego nedostajali. Da. Ali moramo da kažemo i da smo ponovo imali zanimljivu pratnju do samog stadiona, kao i u Tirani. Sve je bilo obezbeđeno odlično, tako da smo bez ikakvih problema. Da, objasnim kako su nas pratili, to jest nas i autobusa i igračima. Da, policajac na motoru je prolazio ispred nas, zaustavljao saobraćaj, onda mi prođemo, on nas obiđe ponovo i opet zaustavi saobraćaj. Skače sa motora. Da, skače sa motora, tako da je bilo više nego interesantno gledati ga tako. Da, da. Upravo, da. Grupa Celtic je u... Celtic. Da vidimo u kojoj je grupa. Grupa A. Ha, ha, ne A. Da, bilo je to zanimljivo sinoć. Da, uskoro se bližimo kraju izvlačenja prvog šešira, tako da... Možemo očekivati uskoro i prvog protivnika, da vidimo. Villarreal? Pa dobro, Tamara, pa ni to... I to bi možda bio ok. Nešto me vuče i ka tome, ne znam zašto. Nismo igrali protiv španskih timova toliko često. Ne. Tako da, ti si priželjkivala dugo vremena tu Barcelonu da igramo. A ne, ja sam to priželjkivala zato što znaš da Barcelonu pored Zvezde volim i prosto voljela bih da igramo protiv njih. Pa bilo bi, meni bi bilo lepo da vidim Barcelonu na Camp Nou. Pa da li, ništa to. Ne, ništa to. Tako da, sada ostalo su još dva tima. Ostalo su još Tottenham, samo da vidimo. Moskva. CSKA Moskva. Naš protivnik od pre par godina. I ostao nam je kojaš? Tamara, mnogo si pričala pa nisam ispratila kojoj grupi. Sad ćemo da vidimo. Dobro, znaću kada izvučemo. Gent. Aha, Gent je u grupi. Da vidimo. L. Dobro. I to e, sada je to. Će mislim da izbacimo. Evo sada već znam gdje je Tottenham. Da. Da, da, da. Sad oni prozivaju Crvenu zvezdu. To je drugi šešir, tu smo mi. Uskoro ćemo, nadam se, ako budemo imali sreće da nas izvuku na početku, saznati ko nam je prvi protivnik, u stvari iz najtežeg šešira. Da, vidimo. Uglavnom to nije bio slučaj, uglavnom smo izlačeni negdje pred kraj. Ajde da vidimo. Nadam se da sam ispratila lepo sva slova. Young Boys. Young Boys, dobro. To sada ćemo vidjeti protiv koga će igrati. I protiv koga mi nećemo igrati. Da sam ispratila sva slova, dobro. Da vidimo protiv... Aha, i piše čak, dobro, dobro. Eto, pa nisam morala to da radim, piše, ali nema veze. Young Boys, Rome. Znači, mi protiv Rome ne možemo da igramo. Ovo je sistem eliminacije. To je meni stvarno odlično. Roma ipak je dosta jak. Dobro, Rapid Beč.
E da vidimo sada sa kim će. Nadam se da neće biti Celtic. Rapid. Arsenal, dobro. Ovo je za sada okej. Okay. U Rapidu igra naš isto takođe bivši igrač. Žule. Filip Stojković. Filip Stojković. Sigurna sam da je bi njemu bilo neprijatno da se sretnemo. Da, definitivno. Pogotovo što znamo koliko i on voli Crvenu zvijezdu. Slavija Prag, da vidimo sa kim će on igrati. Bayern da ima... Leverkusen. Pa dobro. Ovo mi se za sada sviđa, Tamara. Meni sviđa. Za tebi. Izbjegli smo Arsenal, Romu, Bayern Leverkusen. Ovo lepo zvuči. Još kada bismo sada izbjegli Tottenham, Napoli, Benfiku i sve. Pa sve kada bismo mogli da izbjegli. E. Da vidimo standard. Liež, protiv koga? Benfica, kao što sam rekla, kao što sam rekla sada. Nema Benfike. Samo Tottenham bi ja sada izbjegnemo. Jel da? To je najbitnije u ovom trenutku. Da, i ja mislim. Pauk. Pauk. Da vidimo. A on je protiv Tottenhama. PSV, pa dobro. Dobro. Ajde, to je okej. I ponovo ćemo biti tu negde među poslednjima, jel vidiš? Pa vidim. Izgleda da stvarno nemamo sreće da... Leicester. Da vidimo Leicester. Da vidimo, oni ne mogu sve Tottenhamu tako. Ne mogu. Da. Znači, Tottenham i dalje nismo izgledali. Da, definitivno. Brag. Brag. Dobro. E, sada... Molim vas neka neko izvuče Tottenham. Ali dobro, rekli smo da nam je potreban jedan dobro, jak protivnik. Dobro, rekli smo. Ali ponovo će nas izvući među poslednjima... Sparta Prag i da sada na Tottenham. Da vidim. Vidjet ću. A, ovde Celtic. Celtic, eto, nismo bile u pravu, ni jedna ni druga. Dobro. Ostalo je još... Da vidimo. To je Karabag. Eto i njih smo izbjegli dosta u ovim kvalifikacijama. Nekako su se stalno provlačili tu. E, sada bi oni mogli da izvuku Tottenham. Da. Villarreal. E, ni Villarreal više nije u igri. Ostaje taj Tottenham. Ovako, ostaje Gent. Napoli. Tottenham i CSKA. Pa gledaj. Ja bi se... Znaš da smo protiv... Znaš da smo protiv svih skoro i... Da. Zašto nam se uvek tako vraćaju ti stari protivnici? To je Tottenham, to. Ne. Da, odlično. Izbjegli smo Tottenham, odlično. Ovo je odlično. Idemo sada da izbjegnemo Napoli i da izvučemo, na primjer... CSKA ili... CSKA. Gent. Ajde. Dobro. Dobro, Real Sociedad, da vidimo. F je Napoli. Izbjegli smo Napoli. Odlično. Odlično. Vidiš kako je dobro? Odlično. Pa ja sam pre znam nego što... Sistem eliminacije odlično funkcioniš. Pa mislim... Ja ne mogu da verujem. Stalno će... među poslednjima. I dajte zvezdu protiv... Ne, ali bit ćemo poslednji. Ali pa evo, dobro, saznat ćemo bar ko nam je protiv. Da, ajde da vidimo koga oni zvuku. Nama ostaje... Dinamo, ajde da tamo načujem. Njima CSKA ili Gent? Nama Gent. Gent. Dobro, ja sam zadovoljna. Ja sam zadovoljna. Gent. Ja sam zadovoljna. I? Uvek nam se obraduje, ne? I uvek imaju problem da izgovore. Znam zašto se nasmejao, zato što gospodin uvek simpatično izgovara to Crvena zvezda i zato se nasmejao. E pa mi se nadamo da ćemo im praviti probleme i naredne godine što se tiče izgovaranja. E, izvukli smo prvog protivnika. Dobro. Anastasija, da čujem utiske. Pa mislim da je ovo skroz iskreno. Nismo išli onom taktikom da izvučemo baš nekog jakog. Pa dobro, i oni ali su jaki. Se i oni su dosta jaki, tako da... Ali meni su, ja sam zadovoljna. Ja sam zadovoljna. I više nego zadovoljna ovim prelazom. Sada imamo šešir broj 3. Takođe će mi pomoći ovo da znam. Da znam ko nam je tu. Ne moraš da pišeš grupe. E, samo grupe, da vidimo. Mi smo samo... u grupi, izvinite, L. L. Naša grupa L, tako da kada ovde izvuku nekoga koji ide u grupu L, ali dobro, tek ćemo znati na... Samo da vidimo. Kluž?
ponovo nisam bila u pravu. Više ništa neću da pričam. Da vidim. Ali svakako moramo da čekamo do grupe, da, ali, tako da, ništa nam ne vredi ovo da gledamo, da čekamo kraj i vidjet ćemo koga možemo da izbegnemo. Kluž, nisi bila u pravu. Ja sam tu rekla Makabi Tel Aviv. Očigledno da ništa nisam pogodila. Vidjet ćemo. Aha, Molde, dobro. I njih smo izbjegli u kvalifikacijama da, i sada u grupi. Da, da, da. Ali, znaš, postoji jedna zanimljiva činjenica da su oni igrali također kvalifikacije za Ligu šampiona kada smo mi igrali na Kipru. Da, da, da. Oni su tada imali neutralan teren, tako da su bili u istom hotelu gde i naši igrači, fudbaleri. Ajk, kipa Molde. Ništa. Dobro, ja čekam Milan da izbjegnemo. Da, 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 to definitivno. To mi je najbitnije sad što se tiče ove grupe. Izbjegli smo tvoj tim, ja sam rekla Makabi Tel Aviv, vidjet ćemo da li sam bila u pravu. Hapoel Beersheva. Vidiš, oni svi drugačije izgovaraju, prosto to svi pričamo na drugačijem jeziku. Pa dobro, zanimljiva grupa. Mislim, poprilično nekako ujednačen. Pa da, da. Ali dobro, kao što smo rekli na početku, Liga Evrope slabije takmičenje od Lige šampiona. Dobro. Izbjegli smo i njih, ma da. Dobro, Anastasija, za sada ostaje Makabi. Ostaje Makabi, da, da, da. I u Makabi je igrao naš bivši golman, Predrag Rajković. Rajković, da, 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 više nije tamo. Sad već u Francuskoj brani na najvišem. Odlično. To je to, ništa. Odlično, lakše se diše. Izbjegli smo Milan. Miker, da li si srećan? Jesam. Ovdje imamo naravno i društvo, uvek zajedno pratimo žreb, tako da... Fali nam dva člana. Dva člana, ali dosta dobro nam ide za sada i bez njih. Tako da, Mirko, ako gledate ovo, veliki pozdrav za vas, dobro nam ide i bez vas. Znači, Mirko, kome se obraćam. Pa eto, ja nisam bila u pravu, izbjegli smo i Makabi. Da vidimo samo ko je ostao. Hoffenheim. Dobro, ima još dosta timova. Također, Hapoel je otišala. I Molde. Molde, da, i Molde je otišala. Nisi prekrižila, dobro. Aha, a za Alkmaar? Dobro, sa njim, da. Sa njima su igrali... Naši večiti rivali. Naši večiti rivali. U evropskom takmičenju. Da vidimo dalje. Da vidimo ovdje nam Granada. Hoffenheim. Lask. Lask možeš da prekrižim. Da precrtaš. Grup J for Lask. Dakle, ostao je Hoffenheim. Feyenoord. Feyenoord i Granada. Granada, koliko mi se čini, ako nisam propustila nešto, nadam se. Da, vidimo. Sada je već izbor sužen. Grupa. Feyenoord. Neće biti naš protivnik, nećemo ići u Holandiju. Možda smo i... Aha, grupa. Dobro, sad CSKA Moskva, dobro. Ovo će biti... Njih smo... Dobro, sada nam je ostao Hoffenheim i... Granada. Pa dobro, dosta brzo ide, koliko sam... Nadala sam se da će biti sporije, pošto su dosta odužili... Granada. Znači, Hoffenheim. A prvi... Aha, Hoffenheim. Granada sada su rekli da su prvi put u Ligi Evrope. Pa, verovatno u evropskom takmičenju. I da, mi ćemo uvek biti poslednji što se tiče izvlačenja, to je. Pa da, pa zato što smo sad u grupi L. Dobro, sada znamo i drugog protivnika. Ja sam baš za. Hoffenheim. Pa, verujem i da su naši gledalci zadovoljni u ovom trenutku. Mi smo izbjegli, da kažemo, sve te timove koji su igrali Ligu šampiona. Izbjegli smo ta zvučna imena. Arsenal, Tottenham, Roma, Napoli, Benfica, Milan. Također, ovako, sada postoji jedna zanimljiva takođe činjenica. Mi ponovo možemo i dobijemo Omonium. Da. Ali, da vam kažem, nadamo se da to neće biti. Ja se nadam da nećemo ponovo morati idemo na ovoj stadion, iako smo sinoć pobedili.
Ne. Da, proslavili smo lepo tamo i ne bismo da se vraćamo. Ne bismo da se vraćamo tamo. Hajde, šta si rekla odavde, Tamara? Nisam te čula. Pa, CSKA Sofija. CSKA Sofija, da. A ja tu nisam nikoga rekla. Ajde. I ništa. Očigledno. Da, od mojih prognoza nema ništa. Tamara, mnogo mi bolje ide mislim kada... Mislim da ti ne bi trebalo nikada odeš u kladionicu. Ne posećujem se. Pa nije, ali znam, evo sad definitivno sam saznala da nije ti to pametna ideja. Ali mnogo je bolje išlo kad je bio manji broj timova u kvalifikacijama. Tada sam i mogla nešto tada da pogodim. Tada smo nešto i pogađali, iskreno. Dundalk, možeš da precrtaš. Da, CSKA Sofiju. I tako je. Dundalk. Hajde, reci sad od ovih timova koji su ostali. Hajde. Pošto nekako naši navijači često priželjkuju te timove iz komšiluka, neka tu bude Rijeka, na primjer. Pa, zanimljivo. Pa da, ali zato što gledam po željama navijača, znam da često poželjku te. Nica neće biti naš protivnik, Nica. Na moju veliku... Da, Tamara tamo žalost, ima. Žalost, da. Nećemo posjetiti Nicu. Nećemo posjetiti rodbinu. Da, što se tiče fudbalskog dijela, mi je jako drago. Odlično. Što smo ih izbjegli. Izbjegli smo Nicu. Rekla sam ti, Rijek, hajde neka, neka da to bude. Moj protivnik. Zamislite kada ima 48 timova koji... Koji se takmiče? Leh. Ništa, Leh. Neće biti. Znači, u Poljsku. Dobro. Da, sada se već kompletiraju to te grupe. Mhm, ali dosta brzo ide. Dosta brzo obzirom ide. Obzirom da ima 48 da. Timova. Očekivali smo da će dosta duže trajati. Omonija, odlično. To je to. Odlično. Nećemo se takmičiti protiv njih, bar da se zove više. Znaš li sinuć, kada smo, pošto nisi upoznala Konstantina koji radi u obezbeđenju tamo na Kipru, na njihovom stadionu, pošto nas je setio, naravno, jer smo pre dve nedelje bili tamo, i ona mi rekao, vidimo se ponovo. Ja sam rekao, ne, molim vas, nemojte ponovo da se vidimo. Zar je? Pa dobro, oni su na vrhu tabele. Da. Da, i onda sam rekao, nadam se da se nećemo vidjeti ponovo i evo, nećemo. Nećemo. Ne putujemo na Kipar i treći put ove sezone. Drugari, ja se nadam kad je... Lil. Dobro, i to mi se sviđa. Da. Drugari, naravno kada se završi ovaj žreb, kada završimo live, pišite nam obavezno u komentarima da li ste zadovoljni. Ja sam za sada stvarno jesam. Mada i sada kada gledam ovaj četvrti šešir, svi klubovi koje smo izbjegli... Su da kažemo jači. Da, jači, tako da... Rijeka neće biti moja prognoza protiv. Nije tačna. Tako da mislim da... Sada već imamo Slovan, Liberec. Antwerpen? Da. Sivaspor. Da, možemo i u Tursku. Wolfsberger. Da vidimo, ostalo je još malo. Još četiri tima. Da Sivaspor, ništa. Evo, čim pročitamo da, nešto, da, ali, to ispadne. Tako, još bolje, pročitaj sada nešto. Ovako. Pa ne znam šta bi... Antwerpen, ajde. Ajde, da vidimo dalje. Da li je do toga? E pa dobro, nećemo igrati protiv... Znači, ostao je Antwerpen? Da, ostao je Antwerpen. I Slovan Liberec. Sada vidit ćemo. Pa dobro, ja bi ovdje Slovan. Aha, ne može dva iz Belgije. E pa dobro, onda... Slovan Liberec. Slovan Liberec will be allocated into group L. Tako da. Da. Slovan. Liberec, da, zato ovo se desilo zato što nisu mogla dva belgijska tima, to jest dva tima iz iste zemlje da budu u istom šeširu i u istoj grupi. Da, da i onda su prebacili Slovan kod nas, tako da to je naš protivnik, a dakle Antwerpen ide u drugu grupu. Da. Ne, ovo je, da, to je to. To je kraj. Dakle, dobili smo protivnike. Evo, sada možemo i da pogledamo da, samo što je ovo prvi deo samo. Da, mi čekamo L grupu je, L. Grupa L je naša, posljednja. Oni već sada čitaju. Benfica, Standard Liège, Rangers and Poznan in Group D. In Group E, PSV Eindhoven, Pau, Granada,
Rijeka. Da vidimo. Leicester City, AEK Athens and Zorya Luhansk. Celtic, Sparta Praha. Pa da, naš će pročitati posljednje na kraju, tako da, ali navikli smo to, ali verujemo da ćemo u ovoj grupi biti na početku. Na vrhu tabele. Da, u samom vrhu tabele, tako da, drugari. Da, ono što vam nismo rekli jeste da prvo kolo je zakazano za 22. oktobar, vidjet ćemo kasnije. Naknadno ćemo saznati. Protiv koga je to, kako se, da, će biti vreme. Prva utakmica. Da, da. Tako da raspored utakmica će saznati u toku dana, tako da to ćemo se obavestiti, ali 22. oktobra se igra prva utakmica, što je najbitnije da znate u ovom trenutku. Iskreno se nadam da ukoliko ne dozvole publiku, da tada ćemo igrati onda tu prvu na strani, kako bismo imali još malo vremena. Da nam dozvole publiku. Da, ali već do 22. oktobra možda se nešto i promeni. Tako je. Daleko je 22. oktobar. Tu je i večiti derbi prije toga. Da. Sada već sledi i reprezentativna pauza nakon utakmice u nedelju. Tako je, utakmice u nedelju, Superliga Srbije, a onda selimo na reprezentativnu pauzu, potom nas očekuje večiti derbi, evropska utakmica. Da, evropska utakmica, verujem da će sve to biti kako treba. Nadamo se. Koje su tvoje očekivanja ovako? Pa moram da ti kažem, ja nikada pročitam, nisam. Pročitaj im još jednom ko su nam naravno protivnici. Dakle, Gent, Hoffenheim i? Slavon Liberec. Zaboravila si. Nisam, nego da ne pogrešim nešto. Da pročitaš ipak. Da. Slavon Liberec. Ja želim da čujem vaše mišljenje. Izvini, nastavi. Moram da ti kažem da nikada nisam bila optimističnija što se tiče prolaska grupe. Da? Da. Pa ja također, ali nekako u ove posljednje 4 godine prosto uvek tako razmišljam. Možda sam na početku tako bila skeptična. Dobro, kada izvučemo Tottenham, Liverpool ili tako nekoga, onda je to uvek skepticizam malo. Da. Ali kada sada moram da kažem da sam i više nego optimistična. Vidjet ćemo, sve su to, da kažemo, tvrde ekipe. I naravno, uvek je rizik igrati takve utakmice, ali nadam se da ćemo moći da se izborimo sa njima. Verujem da ćemo moći. Sigurno, tamo je samo da još jednom da pogledam. Znači, tu je Gent iz prvog šešira, iz trećeg Hoffenheim i Slovan Liberec iz četvrtog šešira. To bi bilo to. To bi bilo to za ovaj live. Vi nam pišite u komentarima da li ste vi zadovoljni i koga ste vi možda priželjkivali. Mislim da je ovo potrebalo jer su oni imali toliko reklama i toliko dodela nagrada pre svega ovoga, ali nadam se da ste pratili žreb i da ste uživali, a sada već se odjavljamo. Čekamo utakmicu u nedelju, nakon toga reprezentativna pauza. Posle toga već sledi nastavak prvenstva, pa i Liga Evrope, grupna faza. Tako da ostanite uz nas i uz kanal Zvezda Kica. Mi vas pozdravljamo. Ćao!